Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja na ovom kanalu. I ispričavam se na početku što nije bilo videa, ali nije bilo. Špageta. I ako ste gledali video prošli, znači znate da... dobro mjesto. Da sam bio špiljer tam negdje. Ne znam, i onda sam uključio ovog game moda i letio sam do Sim, toga tu mjesta, našao sam mjesto i ako vam je malo, to sam skupio se, malo sam još majlo poslije i današnju epizodu tu snimam s bratom, brat je tu s obime i najvjerojatnije ćemo danas popodne na nekom, znači ćemo neki server, u biti on bu našao servera i još jedna špilja i snimili bomo epizodu pošto s onim prijateljem se naravno niš dogovoriti. Evo tu vam je on. Evo govno, prestaj se. Ti si govno! Dobro, ja sam ga malo ljubio po prsima, jedva diša, ali dobro bude sad za 5 minuta. Malo sam ga ja tu crkovao, ljudi, crkova mi brat domaj! Ne konja. Si dobro? Ja. Sigurno? Ja. 100%? Ja. Svim te šampuj? Ne. Zakaj? Ljudi, skoro sam razlijal Coca-Cola. Znači, ljudi. Ljudi, majke. Idemo cepa drva. Gdje je my crafting table, konje? Stavio si ga hiže. Kakvi hiži, ja sam nema hiža, ja sam beskućnik. Vidiš, ja sam beskućnik. Ja da se. Gdje mi ima nekog tu pijuk, to mi treba kad napravim železno na ovoga. Hihiku. Jok. Joj, Jano viška ljudi. Znači tu bomo si setali set homa. Da bi si mogli. Kako je zdrevo, čekaj nas pismo da igram miroljubivo ja. Dobro. Ti si. Tiho. Dobro. Kako da drvo kupimo? Ljudi. Vi ne znate koliko ste vi mene nedostajali. Evo, i vas mi je već ne skinem Bloxer. Nek me je darad. Hihi. Ipak je to ono najbolje ime na svijetu, nerete vi to. Ako se ko zove Dario, nek se javi me. Dom mu bana na serveru, obavezno. Servera sam oprala i pijanate dobili. Hihi. Skupljam drva. Zanimljivo. I da, skonto sam. Prošla epizoda bila je mnogo smorena. Da, smorena. Ljudi, smorena epizoda. Ne znam pevat. Koliko imam drva? Ne samo noć, sam ne noć. Bojiš se noć. Logično da ne. Jo sam mušketir. I ja, on bude snimao s menom, ste čuli vi to? Konja budete vidjeli u videu. Ti si konj! Hoćeš još jedan put? Ne. I bolje ti je. Zakaj si me uopće ono šutao? Pa ne znam. Važno kad sam te šutao. Je bitno to zakaj. Ja. Ma ne. Jer sam skoro nemao. Ja, i tamo dok sam te tam v kuhinji vas zrusil doli isto si bil. Jedva si dihal i skoro si krepal. Zelo. Ljub, tam smo v kuhinji bili. I neka on mene pođa tam zezati. Ja se okrenem, onak, neka mi je tam počel. I tam kak je stolec, ja se spominam na telefon. I samo ja s nogom v dupe. I on leti. Znate ona osjeća Emily, I can fly. Gdje sam često ostavila?
pitaš mene. Koga pak? Tam, pred onim bregom. Vidiš kako sam pametan, tam sam ga ostavio. Ja sam pametan, ti si ne nikaj napravio. Maja, Hajme pametan. me pošljupite. Moraš me v kraj. Izvolite, gospodična. Još jedan pod nož sam imao već, ja. Ipak sam imao mnogo populana. Ljudi! Onih 44 pogleda na video. Stvarno odlično. Znate oni youtuberi kada počnu snimati. Tak kako jo, nikad nikom ne do, onak, la, mi ćemo skupiti 500 subscribera. Aj, rekao kurva. Ma nema veze u biti. Au, ljudi! Ovo niti ne snima, dolje. Kaj? Ljudi, malo je nekad zablokiralo. Pitajte Boga kaj. Jer tom zrelo da bom. Nisam ovo uopće. Ajde, tu imamo prana neku bolje. Malo mi je zablokiralo, nema veze. Znači, ja, 44 pogleda na video, znači, to je, 45, ne, mislim da 46 čak, ja. Mislim da sam gledala 46, znači ovdje, polom. Znači te kako je početi najbolje kad povjasne. Znači da hashtag youtubere, znači te početni youtuberi kako je. Inače svi imaju po 5, 6, 15, 20 pogledi na video ovdje. A vi odmah lupite čas, 6, 5 pogledi, pa ljudi, pa vi ste carevi, ono, mi ste stvarno. A koliko ti pogledaju? Jo, 2 put je uvijek. Ali to nema veze. Daj. Ljudi, tu moj buras hoće oprati ovo neku toga YouTube stranica, nema pojma, ne zna uključiti mi release action. Koga? Ja niti ne znam kaj mi release action. Znači ja snimam prek kaj mi release action. Znači ja snimam prek release action. Moći vrati. Znači snimam prek release action i snimam iz zvuka. Znači, ja zvuka dobro i ovoga snimam. Zato jer sam skušao prošli video sa zvuk, mislim uopće se ne čuo ako ste gledali na mobitelu ili na tabletu ili na čemu. Znači, ja prek Frapsa se snima. Znači, prek Frapsa se snima. I kvalitet je bilo na 400, lopata je povećala. 420 ili 4, ne znam, u biti ono, bilo je 400 i nekaj p. Ali dobro, ja sam delo na HD. Babu HD. Znači, HD. ljudi, HD. Znate kaj HD? HD vam je HD. Ne. Kaj je? Tako. I ja, ljudi, video neće biti ovako, vam je obavijestim vas kad ne bude nismo znali. Znači, video neće biti od 25. do 29. 29. do 30. otprilike. Zato jer idem na državno, ne na svjetsko, kako svjetsko. Na državno prvenstvo v ribolovu, la. Član. Koji sam okilja. Znači, svjetsko prvenstvo v ribolovu, ljudi, ja sam profesionalac, Znači, ljudi, kako bi rekao Edwin, znači, bože. Znate da je počelo svjetsko prvenstvo? Znam da ne znate, ali ko šljivi. Ipak ste vi. Ko za bem! Znači, da boće. Ljudi, gledajte kako imam experience. Moram neke ujačati, samo moram prvo dijamante najti. Kad skopam obsidijana, onda dok skopam obsidijana, onda moram još dijamante najti. Onda dok najdem još dijamante, onda trebam još dijamante.
I da dok da mi treba knjiga, za knjigu mi treba puno toga i da za puno toga mi treba puno toga. Znači ljudi, puno toga mi treba kada čantam nekaj, znači razlike puno toga. Ljudi, ako ko ide na državno prvenstvo z ribičija, nek se mi javi. Znači ja sam ŠRD, ti moću, ti neš nikam. Znači ja sam, idemo u Vinkovce, znači jak je sko Vinkovce još. Ljudi. Odlično, javite mi se. Ljudi. Dobro, ja, budete gled. Ja sam. Ko boš dobil šokom v glavo? Ja boš dobil v glavo, ako se naš mira. Ljudi, traje epizoda 11, evo, traje otprilike, evo rekom, 10 minut i 52 sekunde, ajde, nek bude tako. Znači, snimali bomo 20 minut. Znači, ako bo ova smorena epizoda, mislim da ne bo, mislim znam da bude. Evo i pogledaj lopata, počelo, nema toga. Znači, dojete me gledat, pisalo bo ŠRD Drava, ne znam reći selu, mislim smem ali nećem, ali ono razmetem ali ne razmeta, ali dobro. Ali ja vezam. U biti ŠRD Drava do njima je... Do njima je Halina? Mokne, ne smije znati, ono budu ljudi. Znači, ko oće, nek dojde to, jo vam rećem otkutam, ko sam i zakaj sam. Aha, a zakaj si? U mene sam ima. Dobro, nek A se... zakaj daj! Donesi mi soka, gokovo. Zakaj! Mom! Ne smijem te! Mašno popekala! Ljudi sam malo kako se hoće mlača s šume. Mašno popekala, Slušam? I bolje. Dedo se... Evo ljudi, za toliko sam gledala. Ne! A dobro, ajde živi, ali tu je tulje, ste čuli kak je tulje? Evo, Ja sam tule! navikal je. Ja, ljudi, tarantul imam doma, ko ona dober, ko se ona preplatila. Ko se mi ona preplatila na kanal, imam da ga poje tarantula moja. Znači, ljudi. Ako neko od mojih gledalca je admin, owner, mam bilo kaj, na nekom serveru, nek mi se samo jave i svima bude da te ljagi serveru, obavezno. Znači, dolje v komentar sa vama, ljudi. Nek se mi javi v komentar i odmah bude snimam na tem serveru, znači to je za vaš server bukvalno reklama. Stvarno, pa mi natojče. On je malo donesao flašu Coca-Cola i mi on hoće kao si otočio. Така, on poludao do kraja. Treba mi Flint and Steel. Ljudi, ako ko ima premium za pokloniti, nek se javi. Zajam se. Ima premium. Ako vas nimaš na premiumu. Ma naj mi reče. To si ti druga ne znao, je tako? Ne, nisam znal da su na premiumu. No, vidite li vidi kako se nije upamtim. Kaj mrtav konj. Ima pončenje kaj mrtav konj, ljudi. Znači, ljudi. Ne, ja imam... Ljudi, budete se srdili ako uguca game mod i da vidimo kako ovo naše lijepo malo polje izgledi od gora. Znate se, evo. Game mode 1, da vidimo kako izgledi. To si ti napravili. Ljudi, tu mi se ovo sviđa. Tu znači moramo to sad, tu moramo Dajte to poravnati. nekva čurna sekirka. Gle fakat. Znači tu moramo sad poravnati. Ovo tu vidite, to tu bude poredil. Ili neku čurna. Daj moće! Čovek. Hvala. Znači to bomo sad složim. Znači pinamo, a ja game mode, sorry. Mislim da sam dobro kucao, ja sam dobro. Znači nadam se da se ne ljutite, znači hejteri, ne hejtajte majke, vam je moja tarantula pojela. Moja Daj mokre tarantula. majke ti. Ljudi, snimamo 15 minuta za 5 sekundi bude.
Znači, ljudi kojega je osjećaj imam za te videe. Za 1 sekundu, daj 15. On ima još uvijek šeg osjećaj, normalno. Pa je to ljudi čovjek. Ma ja si ti. Znači, idem. To ja. Znači, kako da napravimo hižu, čekajte, nikdar sam ništa ne planirao za hižu. Kako da pravim hižu? Lijepo. Na najmerače. Znači, Mogao bi ga prekinuti. pa ne do 20 si, tako idemo. 1. Ako je neko takvu hižu napravio, molim vas, znajte se ljutiti jer stvarno ne znam. Jer ovo mi je prvo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Znači 11, daj se ne podriguj. 11. Znači, kaj bi vam onda? 11. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sam se ja. Ne, 1, 2, 3, 4, 5. Neke nešto ima. A ja uvijek moram iti još jedan. Tako, znači ja bi moral iti... Ma još malo, ajde proširimo nek bolje. Tako. Ljudi, prazniki su počeli. Znači epizoda bit će više, logično. Znači 1, 2, 3, 4, 5. Ne, 1, 2, 3, 4, 5, svi na jednom. Znači ljudi, ako Ja se... se jedno molim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bravo! Znam brojite. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bravo! Kaj bi to kto? Hiža kaj Ako ščora. nekog mač koji je neš pičaste. Meni. Znači, najvjerojatnije bo tu naprej neko i terasa. 2 minute i 10 sekundi. Evo još 3 minute off. Velim. 3 minute, ne 3. E, možda bi još jedan epizod, budem, baš budem još jedan epizod, snimam baš jedan film, Još 2 minute. Suratske nadoknade. Ljudi, svjetsko prvenstvo, znači, ako ste gledali utakmicu Hrvatska dok je igrala. I mislim da ste čak i vidjeli sudija. Ima Koji je tu utak? peska. Tu Ja je. imam, ali kac, to mi je dosta. Pa imate tu vode. A ja u vodu vam pinko, pa je tu žalo. Znači, ako ste gledali utakmicu i ako ste malo pametni, zvučne efekte niste niš čuli normalno. Znači, ako ste malo pametni, vidjeli ste kak je sudija sudil. Ma bolje da sam ja ovoga mojega sudca pozval. Kad sudija, znaš kojega. Sam ne smiješ reći koji. Moće. U biti da sam njega, jo da sam njega pozval da sudim, ma jop. Ja vidim da bi Hrvatska pobedila 200-0, evo. Pa normalno da bi za Hrvatsku te sudila, ne. Sudija je sudil krivo kaj je mogel, sad je za Brazil bilo. Brazil je morao zgubiti i da je normalni sudija sudio bi Hrvatska pobedila 2-1. Ma naj, normalno da sam ti joj to rekao. Ne se! Ne, ko ti je, deda ti je rekao, Hrvatska. Ne, ja sam pametnejši od njega. Od koga? Dede. Ivaka. Kaj je od mene? Koji? Joj, smo se natjecali
On je inteligentan. Normalno da je on pobjedio. Ja sam povedio. Ti si inteligentan. Ljudi ipak bomo snimali do 25. Kaj? To boš epizodu nametal 1 uro. Kako da? Evo za 1 uro. Znaš kaj? Joj pa kaj be. Ama, Da... luti ti. Zakaj? Jesiš trebi. Joj! Mogli bi podaliti. Ali ovo mi not dosta To, dobro. Lari bude da poda ubiti Darin. Molim te, daj tiho. Ajaj, Keten! Je to bil zaudal. Mogli bi tu prodima kaj. Kak si glup. Njom. Osti se. Znači, 3 lopate. Koliko sam lopate potrošil lov? Lov serijal. To je četvrta, mislim. 4. Ili treća. Daj govori kak treba ili moraš mi sobe. Četvrta ili treća nas. No, 4 ili 3 lopate sam. Gdje nas epizodi sam potrošil, ljudi? Znači. Majko milo. Darin pa. Darin Čekajte, vas je pokjeno leto dni, mora početi dihati. Kog sam ga ljupih prsa. To je bilo takve. Ne bi. Ne. Zdaj jedno, kad se spije murno, ko što bilo po more. Ljudi, gledajte koliko imam ovoga. Narašte verovati, ljudi. Ljudi, pogledajte kojega vidnosta imam. Moće! Ne tiho bude. Da. Naš već ste njima. Pa neće da snimam, gdje snimam. Ali ti tu propovedaš Draka. Kakicu. Kajlo. Ja propovedam kakicu. Pusti mi to moje prekrasno ruko. Hvala toče. Da ga primem. Čekaj! Gdje ja pobjegao? Bum! Znači ovak, to je gledajte na Assassin's Creed. To je kao, ja! Assassin's Creed, zoom! Ja, ne. Zdaj skriti kada ubija. Logično. Najborno ubija Čikena, bravo. Bravo, ajde, jedan plesak, bravo, ljudi, plešćite mu. Bez vijeze, bez rasa, trošiš rama, bre. Ljudi, još 2 minute snimamo. Tačno tak. Ja nikad. Ja snimam, danes bom ja na epizodi del na YouTube. Zutra bom ja na del. Danas dve. Mislim, ne. U biti ja bom stigao. Ako bom stigao ja. Ako ne, majke. Ne. Ako ne, onda... Ali mislim da nam stigao čak obe 2 uploadati epizode. Mislim, moram, ali... Onda bi mi internet lagali se, znači kukuju. Moramo danas snimiti, osjećamo danas. No 20 FPS imam. A dobro, nema veze, FPS mene laga, znači... Na koje smo gdje? Daj mi Deni ovo na Twitchu. Minuta i 10. Evo, javljam ju još 1 minutu i 10 sekundi da Znači snimam. ne vaj. Evo još minutu Čekaj. da snimam. 3, 2, 1. No minutu još ovo. Znači ako se mi zapitate kako ono, znači gore desnim, ja desnim kotom, dok snimate Zmiriliš Action vam piše koliko snimate. Znači on snima ove 25 minut ljudi. Ima da budete zahvalni. Hvala konju dosta. Čekaj da na to Znači- Morate i danas čak 2 epizode uploadam, morate. Vidite. A to treba uploadati. Nisam sam inteligentan. Ja ljudi, oprostite, snimao sam pesa. Sam snimao koliki put, sam 5 put ga snimao. I svaki put ili sam zvuka ne uključil, ili sam kameru ne uključil, ili nekaj sam ne napravil biti.
I stvarno, sorry ako sam ne, ali kaj ja moram. I ne se kao pogledao. Evo ljudi, 25. sam potrošim ovoga steka i onda prekidamo. Mislim, što soliš? Mislim steka. Gotovo! Evo. Znači ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda. Ako je, zamolio bi vas sve da se pretplatite na moj kanal i da lajkajte, da komentarišete i da lajkajte Facebook stranicu. I čao, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi uskoro. I čao ljudi, bok!